Ovoga puta smo posjetili susedno selo Bastav. Prelepa priroda, blago zatalasani obronci, što pod šumom i livadama, što pod ratarskim usevima, pa ponegde i nešto voćnjaka na 300 do 400 metara nadmorske visine, na prvi pogled izgleda kao raj na zemlji. Ljudi se bave stočarstvom i voćarstvom, porodica Mladenović konkretno mlečnim govedarstvom. Govedarstvo se bavi i moj deda i otac. A ja sam počeo malo ozbiljnije prije nekih 10 godina. Krenuo sam sa nekih, otkud znam, nekih 7-8 krava. Pa smo povećavali to. Imamo sad trenutno, imamo 18 visokomlečnih krava, imamo 5 junica. Proizvodnja se prvobitno odvijala u starom objektu, ali su sa povećanjem broja grla želeli da obezbede nešto bolje uslove koji uz hranu utiču na količinu i kvalitet mleka. To smo radili prošle godine. To iz naših sestava, dizali smo malo nekih kredita, mada ti krediti banke tvrde da su povoljni, da su male kamate. Međutim, nama je velika kamata 1%, jer naše ništa ne poskupljuje. Mleko je bilo 32-3 dinara, a nafta je bila 46-48. Sad je mleko neki 36-7 dinara bez premije, a nafta je se popela na 150-160 dinara. A i džubrivo i hemija, to i da se pomiri s otim, da nešto ne poskupljuje baš mnogo. A što tiče nafte, nafta na zakopa maksimalno. Ovde na brdovitom terenu obrada zemljišta je daleko zahtevnija, pa i potrošnja goriva, a ljudi gledaju da svaki kvadratni metar obrade kako bi obezbedili na zemlji prosečnog kvaliteta dovoljno hrane za stoku. Drugo, i njive su razuđene, treba ih sve obići i obraditi, posijati i požnjeti. Parcele su u prosek od nekih 50-60 ari, hektar, dva, to je plafu. Idemo daleko i do 15 km odavde da pribav hranu. Obrađujemo neki 40 hektara koje je naše. Imamo naše zemlje 22 hektara i 16-17 tuđih. Mladenovići posjeduju neophodnu opremu za čuvanje mleka koje predaju Imleku i zadovoljni su dosadašnjom saradnjom. Što se tiče Imleka, otkupa tačni su sa isplatom, tačni su sa vađenjem uzoraka, samo je što je cena po meni mala. Na nekih 45 dinara bez premije mi bi se uklopili, imali bi neku zaradu. Imamo mi ovako neke zarade, ali to je mnogo mala zarada koliko se radi. Jer ovaj posao što mi radimo, to se skoro može nazvati dobrovoljnu robiju. Porodica sama sve radi, tek ponekad kod većih poslova pozovu u pomoć nekoga od rođaka, komšija i prijatelja. Ljudi se pomažu, to je tradicija, ali našem sagovorniku najviše znači što mu se na imanje vratio sin. Završio sam za srednju školu automehaničar u Loznici. Radio sam 2 godine dole kao mehaničar, ali vratio sam se ovde na očevo domaćinstvo i sad smo tu gde smo. I dole se ne živi, nije ništa posebno, i ovde takođe ništa nije posebno. Težak je život ovde, nije baš tako lako. Đorđe razmišlja da u budućnosti pojača tov junadi, mada trenutno nije zadovoljan cenom, pogotovo zbog stalnih priča o izvozu i isplativosti tova. Krave mislim da nećemo više povećavati. U planu mi je da držimo do 10 bikova bar godišnje. Naš ministar stalno priča da cena bikova skače, ali kod nas to se ne vidi baš. 1,9 su trenutno, a na televiziji su svuda po 2,5, 2,30. Bili su jedno vreme 2, 2,20 su kod nas najviše izlaz, nisu bili više nikad. Pa mi sad zadnji godinu, dve smo uhvatili vezu gore sa, ima otkupno mesto u Peckoj, tu isto blizu nas, pa smo imali one koke saradnju sa njima. Oni su opet najrealniji što se tiče cena, na njih smo se opredelili, njima ćemo i davati u buduće. Na farmi preovladava Holštajn, što baš i nije tipično za ovaj kraj. Međutim, na rasu ih je opredelilo to što se bave mlečnim govedarstvom, mada muško tele, simentalca koji ide u tov, ima bolju cenu, pa možda bi i o tome trebalo povesti računa. Ipak, opšti utisak je da bi u ovom kraju bila neophodna organizovanija pomoć nadležnih, bar kod obaveza koje su već preuzeli. Što se tiče od strane države, za premiju, za subvencije na krave, za subvencije, za junice, prilično kasni. Nama treba dinar stalno, ne može da čeka
ni kukuruz, ni pšenica, ni da se prehrani, ni da se ovrši, ni da, znaš, to su dano pitanja. Oni su, na primjer, ovu premiju za prvi kvartal 2019. kasno mjesec i po dana. Ipak, za Radeta je najveća sreća što je porodica na okupu, a tu su i unučad u broju koji bi ovde svako poželeo. Troje. Jedno na put. To pitajte njih, da. Više četvore. Ja. A možda i po to ne znam. Kako hoću. Jeste. To je najveća sreća.